Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, pisac Dragiša Ivelja. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Avanture Titovog špijuna, novi roman Relja. Ja tebe znam iz konspirativnih vremena. On se meni predstavlja kao autor kuvara raznih kuhinja, ne znam, levo, desno. To se tako kriju špijuni kao mi o restorani, dobra hrana, levo, desno. I možeš da radiš preko kašike, šta god hoćeš, je li tako? Pa tako je, ti to odlično znaš, ti to dobro znaš, ti nisi daleko od svega toga. Ti najviše informacija prikupiš od bilo kog špijuna, prema tome ja da imam, da vodim službu, ja bi tu uvijek angažovao za agenta od poverenja. Jeste, ali ja sam prijatelj svih šefova tajnih službi, vojnih i civilnih naših, tek kad padnu. I onda oni se meni ispovedaju i da uđu u istoriju. Inače, dok su na vlasti, ja ih ne poznajem. I važno je da kolega Marić sve svoje informacije isključivo samo ovako u četiri oka pred kamerama. Krijući, krijući. Samo preko televizije, nigde ja to ne otkrivam. Da me seku, ne bi otkrivala. Ovo je sve među nama. Sve među nama za ovim stolom. Kako si ti ušao u tu priču? Evo, slušamo. Pa kako sam ušao? Ušao sam dosta davno. Dosta davno. Ti si otišao u Očevi dramatiz događaj u Italiji. Tako je, tako. U Trstu sam otišao. I bavio se kao biznisom? Nisam se bavio biznisom. Čuvao sam jednog čovjeka, vlasnika robne kuće, Grande Magazini Giovanni, što je poznato već i još iz prve knjige. Obezbeđivao sam ga i onda sticajem okolnosti, pošto sam bio u sredini u kojoj se i on našao kao u neobranom grođu, to je emigracija naša. Angažovan sam da radim i da pružam informacije iz tog područja, iz tog grada, gdje sam bio blizak toj strani. A Trst je bio kao osmatračnica za Jugoslaviju. S jedne strane, prozor te Jugoslavije na zapad, mi smo odlazili tamo zbog farmerki, šuškavaca, razne robe, najbliže inostranstvo, to je bio Trst, a s druge strane su razne službe sa zapada preko Trsta imale upliv na ondašnju Jugoslaviju, a posle. Tako je. Na raspadnutu zemlju. Tako je. Pa gledaj da ti kažem, to je bila jedna zona, Trst je bio zona gdje se nije mogao dobiti permesa di soggiorno, taj boravak gdje se nije mogao dobiti jer je zakonom zabranjeno da u zoni od 60 km od granice ne može nijedan stranac dobiti papire za boravak. Tako da sam ja... Kako? Pa ne može dobiti, ne može da podnese zahtjev. Mislim, može podnijeti zahtjev, ali neće mu biti odobreno. Zahtjev se odobrava u Via Genovi u Rimu, to je centrala i... Kogod je podnio zahtjev iz te zone pograničnog dijela, pograničnog pojasa 60 km, niko nije mogao da dobije. Tako da nisam mogao dobiti ni ja, ali nisam ni tražio. Jeste ti bio sumnjivo lice kad se pojavio Italija? Pa nisam bio, kako da budem sumnjiv. Ja sam bio jedno lice koje imalo legendu, Legenda je bila da čovjeka obezbjeđujem, budem s tim radima sad. Kao i kad kuvam s tobom. Ne, živiš ti, on kuva tu, uživamo u hrani. Ko bi rekao da je tu neka špijunaža? Mićo, ti si takve ljude upoznavao tokom? Jesam, dosta sam ih za ovih 66 godina života, ali ajde ne računam onih prvih pet. I tačno je da su ljudi iz raznih profesija. Malo pre smo pomenuli da je Trst, Milano, pa i Rim, da su to bili centri naši. Ne znam, Čeća Stefanović je tamo bio, pa su razni... direktori, tamo je postala, verovatno, postoji sada jedna velika firma koja se zove Ferroki Metal. To je predstavništvo Jugometala. Pa sve znaš. Gde je Miša Drašković, otac Andrije Draškova. Ti ja se razumu već ovako. Pa jesi li sumnjar? A ima i jedna lepa ulica, to vi verovatno znate, u Rimu, koja se zove Via Boncompagni. Ko ima jedan hotel, nećemo ga pominjemo, pošto je da ne primimo reklamu ili negativno. Može, slobodno. I tačno ovako preko puta, ako ste na drugom, trećem spratu, vidite sedište CIA za Evropu. I sada su tu neki naši ljudi, obično su to bili treći sekretari, to već znaš, ili trgovinski predstavnici, dođu gore pa imaju direktne razne veze i tu se sada su se razmenjivali informacije u oba smera. Tako da je drug Tito bio izuzetno pametan, rekao uvijek mora nešto da daš, mada informacije koje su naši agenti širili su manje više bile na vlakuša, tajne,
a trudili su se da dobiju prave. Tako da Italija je stvarno bila jedna zemlja odakle je drug Tito, da kažemo, gde je slao naše ljude koji su se bavili obaveštajnim radom. Evo, ti si u ovim romanima opisao te avanture, ovo, ti praktično formatizuješ ovo kao neka vrsta našeg James Bonda. Ovo je zanimljivo pozadnje, kaže, nemaš pravo na kontakt, nemaš pravo na pomoć, potrebno je da izvjesno vreme niko ne zna za tebe, imaš adresu na koju treba povremeno da se javiš, treba samo da postojiš, da si živ, to je znak da na tebe mogu računati kad im zatrebaš. Nestao si po potrebi službe, u životu se dese usponi padovi ili posebni zahtevi i teške situacije, ovo drugo se desilo upravo meni. Tako je. To je tema. Šta se tebi sve dešava? Dešavalo se mnogo toga. Pazi, ja se izvinjam, možda ću malo izaći iz ovog konteksta, ali meni je mnogo bitno, ja preko sebe, ja sam zaintrigirao javnost, pošto ima dosta istine u toga, ima i normalne menio si imena, neke situacije, gradove. Pa to je zahtevao taj posao. Međutim, ja imam interes da stvorim tajnog agenta Srpske obaveštajne službe. Taj tajni agent Srpske obaveštajne službe je svaki čovjek koji se bavi ovim poslom i koji radi za našu državu i koji su ljudi koji su imali mnogo velike uspjehe. Prilikom raspodjele u Srbiji, oni su oklevetani, proglašeni da su oni, eto, udbaši, pripadnici prošlosti. Međutim, sada ljudi shvataju da svaka uspešna zemlja ima takve ljude. I slavi poput Engleza koji snimaju filmove o James Bondu. Pa da. Oni su, dakle, Jan Fleming je napisao tog James Bonda. I upravo o Srbiju, Dušku Popovu. Da, Dušku Popovu, Krausi. Gledaj, to je još 53. Krenuli su tako. Možda bi manju popularnost imao da je ostao samo kroz knjige. Međutim, oni su to ekranizovali i napravili su pravi bum. Mi bi sad mogli, mi bi imamo takve ljude da su napravili ovo. Evo, sad se prave, recimo, državni službenik ova serija. I kod nas je to krenulo, ali posle dužeg vremena. Jeste, ja radim isto na jednom filmu, jedna priča iz te knjige Vreme nevremena. Tu ima ta knjiga gdje ja pokušavam da napravim jedan film. U kontaktu sam s dosta ljudi iz naših službi. Koja je to priča? To je priča, neću da radim košare i paštrik, pošto već dosta ljudi radi, onda bi bilo, mislim, mada je to... A to su ovi vremena tom bombardovanje i... Pa da, pred bombardovanje, organizacija toga, praćenje sistema, koliko smo mogli u to vreme da pratimo, dolazak svi ti mogući projektila prema nama, aviona, bombardovanje i dešavanje u Srbiji, napad na kinesku ambasadu, mislim, to neočekivano. Mislim, to trebalo bude jedna priča gdje radim na tom filmu. U ovom romanu, Relja, koji je to period kojim se ti baviš? To je period od kad ja se bavim... Evo ovdje i saradnja sa Mosadom i šverc dijamanata u Parizu, bliski kontakt sa italijanskom mafijom. A je ovo Relja, vaše kodirano ime konspirativno. Relja R7.3. Čekaj, to si ti bio? Da. Ali Miša, ti si sreo takve ljube. To su vrlo šarmantni ljudi. Jesu tebi sve otvarali ovako u nekim drama? Često su oni bili razočarani posle svega šta su preživeo? Ja sam ovde sreto neke ljude koji su se time bavili u nekom vreme i pre Slobodana Miloševića. Veliki prijatelj porodični je bio legendarni ministar unutrašnjih poslova Viobran Stanojević. Često sam bio kod njega. On je kontrolisao i obaveštajne službe i policiju i mnogo ljudi sam tamo sreo. Tako da jesu razočarani, ali interesantno da su svi na neki način bili ponosni na neku svoju obaveštenu ulogu. Šta su oni doprinjeli? Niko se nije pokajao, nikom ništa loše nije rekao, tako da nekolicinu sam ih sreo, većina živi su i sada, imaju već neke godine, ali nije skoro da ih pomenjemo baš sada. Ako hoće, neka sami pričaju. Sami neka, ili neka napišu knjigu. Ovo je dobro što imam, ja nisam vidio do sada da postoji neka knjiga ovog tipa. Jedina je u Laguni na ovaj način. I u Francuskoj, i u Americi, u Londonu, to je kult ovakvih knjiga. Jeste, jeste.
Pazi, imamo ljude, zašto ja projektujem našeg obaveštajca vrhunskog? Zato što takve ljude imamo, da i Englezi imaju takve ljude kao što je recimo, šta znam, Jovan Milanović, general, kao što je... Koji je zavrlo francuskog majora Binela, koji je... Koji je probio NATO centralu u Briselu. Imamo njega, recimo, ili Vlazića iz 250. Raketni. Ili otko znam te ljude koji su vrh nečega. I sada, normalno da trebamo da posvetimo dosta pažnje toga. Ja ću da što više napravim i priča i iz njihovog života, njihove akcije, koristit ću se... Sada i svoje priče i tuđe priče. Ne, ne, da. Ja hoću da poistovetim, da stvorim jedan lik u kom bi bio ja, jedan deo i svi ti ljudi. Sve ovo što se dešava u našoj istoriji kroz jedan lik. Tako i James Bond prevazilazi epohe i hladnog rata i užasa i savremenog doba i sve kroz jedan lik. Tako bi možda trebalo i kod nas da se... Pa mi imamo toga dosta. Mi imamo i pravo na to. Recimo, Dedijer je išao da organizuje tadašnju službu OSS u Americi iz koje je nastala CIA. Pa onda imamo našeg Savu Vladisavića koji je organizovao carsku obaveštajnu službu. Petra Velikog, tako je, bro. Pa imamo naših Duška Popova. Znači, mi smo rođeni za špijune, to nama odgovara. Da. I treba to da podrži i država i vlast. Ja sad ću da pokušam da napravim taj film koji bi bio izuzetno, ja mislim da bi bio dobar. Je li to bio taj film o svakodnevnoj borbi na život i smrt? Molim? U bonusnim misijama. Pa ne. Je li to bilo više nešto kao taj James Bond? Ako tebe je sve to izgledao kao šala komika, znači je kuhinja, egzotične kuvari, onda si recimo bavio se filmovima o velikim sportskim ekipama, Barcelona, Real Madrid, a i tu se skuplja vrlo zanimljiv svet. Evo vidimo, Gazprom je sponsor Lige šampiona, pa kad dođu tamo na finale, te Gazprom, te Južni tok, Severni tok, Turski tok, tu se to sve rešava u pauzama tih velikih utakmica. Pa jeste, i to u dva smera, ova političko-državna špijunaža i naravno ekonomska, koja je mnogo važna, tako da zato su veliki postoji sistemi i sponzori ovakvih događaja. Znaš šta, Mare, ti si dobro načuo to, najveća stvar, mislim, jedan ozbiljan segment u bavljenju ovim poslom je legenda. Koliko napraviš dobru legendu, toliko imaš veću šansu da ostali... Ne, najvažnije je da te ne uvate. Pa te ne uvate. Pa ti to znaš. Ti to znaš. Ja sjećam kad je Jugoslav Petrušić optužen u televizijskom dnevniku da je teo da ubije Slobodana Miloševića, da je ne znam šta napravio. I ono, posle on bio jednog godina dana u zatvoru i dođe kod mene i kaže, ja sam mrtav čovjek. Ja kažem, kako mrtav čovjek? Vidim da je živ. Kaže, pa kad te uvate ovako, kaže, ti više ne postojiš, ti više nisi ni za što. Kaže, možda pričaš to. Da, što bi rekli kompromitovan. Da, jer... Obaveštajno. Kad te u dnevniku objave, ti više nisi za posao. Pa ima jedan drugi deo te priče, znaš. Po meni, moja neka filozofija je najtransparentnije raditi posao. Znači, najtransparentniji u radu posao. E, to je velika stvar za mene. Prema tome, nema veze da li on bio u zatvoru ili nije bio u zatvoru. On kad izađe, može da radi kao novinar, može da radi ovo ono, ali može i dalje da radi taj svoj posao i to da se prijavi da dođe da radi neki projekat, neku manifestaciju, a da odrađuje to što treba. Njemu i treba takav neki projekat gdje će se pojaviti javno, zvanično ovo šta radi, to je njegova stvar. Inače, Petrušić, kad si ga pomenuo, pre 3 nedelje držao predavanja na Megatrend univerzitetu studentima našeg odseka za bezbednost na pravnom našem fakultetu. Amfiteatar od 700 i nešto. Ne, svi ga gledaju kao... Dobro, je zna čovjek. Ne, i ume da priča i... Ma nisu ga studenti pustili uopšte. Onda je pričao svojim francuskim danima. On je obaveštajac Francuske, neke obaveštajne službe. I nisu hteli studenti da ga puste dok nije ispričao sve svoje priče. Tako da je jako dobro. Da, dobro, obrazovan, prošao mnogo toga, hrabar, zna, ima svoj pravac. Sad sve priče oko njega ne ulazi. Sad ovim knjigama vi pravite, između ostalog, legendu o generalno špijunima, o celoj toj priči, o takvom načinu života. Tako.
Koga najviše zanimaju ovakve knjige? Istorija koja je negde možda... Vas zanima. Marića ovoga. Kad imate neko slobodno vrijeme, ja takvu knjigu preporučujem da se opustite. Ima glamura, ima opasnost, ima života, ima erotike, ima dosta tih stvari koje vas u svakom slučaju može zadovoljiti ako ste na moru, ako ste na planini, ako ste dokoni, pa ne morate stalno da gledate u telefon. Jeste. Znači, to je za jednu celu populaciju koja odvoji vrijeme da malo se zabavi kroz neku knjigu, da sazna neke stvari. A da li su tebi ljudi javljali posle ove prve knjige Bio sam Titov špijun, da ispričaju svoju priču? Aha. Pa ne, iskreno ti kažem, nisam bio u takvoj situaciji, gostovao sam na mnogim, kod tebe sam bio isto nekoliko puta i gostovao sam na mnogim televizijama. Nekako se, ne znam kako bi ti rekao, nekako se malo i ustručavaju. Ja vam veruju. Ne, imali su oni razočarava iskustva. Evo, Mića dugo prati političke događaje. Mnogi su razočarani, upropašćene porodice. Kad padne neka politička garnitura, oni ih odbace. Neki su i hapšeni. Bilo je tu svega. Revanšizam. Da ti kažem, to je i dođe nova ekipa. Revanšizma ima ovako, onako, znaš, onda ja sam gledao jednoj televizijskoj emisiji što je mene, mislim sad neću da spominjem ime, neću što je mene zgrozilo. Jedan čovjek koji je pripadnik policije, ozbiljan čovjek koji objašnjava kako su oni slali ljude za likvidaciju i kako ti ljudi, kako su ih obučavali za likvidaciju i kako su oni njima u toj obuci u briefingu rekli da poslije likvidacije bace pištolju u vodu ili bace pištolju u more ili u rijeku. Ovi nisu uspjeli, nek su bacili u neki grm, našli su te pištolje, onda su oni imali veliki problem. Ja nisam vjerovao svojim ni očima ni ušima da neko tako iz toga, mislim, to bilo kako bi ja govorio neku pikanteriju, da li je neko gubio, kako, mislim, to je za mene neke, ali zato postoji jedna druga vrsta, slična Petrošiću, slična, ja sad mnogo cijenim i Marka Nicovića, koji je jedan vrh stvarno čovjek, koji je pun znanja, koji je bio sad pre mene, mislim, i tu nema diskusije. I nikad ne možeš očekivati od nekoga koji ima neki svoj takav... Dobra, i velja, znaš šta, zaziru ljudi, evo, imamo slučaj u Wiesbadenu su osuđeni Josip Perković i Zdravko Mustać. Oni su bili šefovi Hrvatske tajne službe, a Mustać je poslednji šef državne bezbednosti Jugoslavije, one velike. Oni su osuđeni na doživotne robije zbog ubistva Stjepana Đurekovića. I tu se špekulisalo da li je on ubije, on je bio jedan od direktora INE, da li je zbog toga što je otkriveno da su važni sinovi Vanja Špiljak, Titov sin, Krajišćev sin, krali nešto, pa zbog toga, pa naručio Mika Špiljak ubistvo, pa ovi, oni. I sad, posle svega, nije to presuđeno u Hrvatskoj, ispalo je da je Đureković ubijen, jer je, kao nema, on je bio dvojni udbin agent nemački, otkrio da se ostvaruje INI Titov san o proizvodnji atomske bombe. Tito je ceo život sanja atomsku bombu. Nije imao para da to napravi. I sad oni ponude Gaddafiju da naprave atomsku bombu. Da Gaddafi ima pare. Ali sumnja strane službe je bila na Vinču. Da se to radi u Vinči. Niko ne bi rekao da se to radi u INI koja trguje naftu. Nije. Dozvoli samo da ti kažem. Ima kompletna priča gdje imam saznanja. Neka, sad ću da ti kažem kompletnu priču. Sve je tačno, Tito je investirao u atomsku bombu, nedostajalo je. Međutim, Gaddafi je tražio samo projekat. Projekat da li crvena živa ili da li nešto drugo je potrebno da se aktivira atomska bomba. To ti kažem, to zna. Ta je postavljena ekipa jedne službe u Ljubljani, koja je kontrolisana, čak su ti ljudi njihovi neki zavrbovani da rade za nas. Posjeta Gaddafiju kod nas bila je Sarajevo, bila je i Liđi. Da li znaš zašto? Ne znaš. Atomska bomba nije ni u Ruđeru Boškoviću upravljena, ni u Vinči, ni u Štefan, kako se zove sad u Sloveniji, ne mogu sad trenutno da sjetim, nego je napravljena do 80% atomske bombe u Sarajevskom Energoinvestu. Gaddafi dolazi, pošto je trebala određena suma novca. Za vreme Amerika Bulga. Sigurno, da, jer je Nada bila njegova lična sekretarica, moja komšinica sa Iliđe. I on dolazi na Iliđu, razapinje šatore pored rijeke Željeznice. Tu su kamile, tu je sve ovo. Mislim, potpuno sam u tom
pa mogu slobodno ti kažem... Slobodno, slobodno, ovdje je dozvoljeno čak istinu pričati u emisiji. On je izinvestirao i on je cash donio ovdje da se to uradi. Kad je došao do saznanja da nije samo to potrebno, onda nestalo je kasnije para i sad ne ulazim dalje, obustavljeno je to. Obustavljeno je, znači napravljena je atomska bomba skoro do kraja u preduzeću Energoinvest u Sarajevu na stupu i u Lukavec. I onda je bilo onaj film Halo, Houston, imamo problem. Da. Sad, evo recimo, taj film je pravio Slovenac kao doprinos Titovi službi kosmičkim istraživanjima, osvajanju mesta. Stvarno nekoliko ljudi naših je učestvovalo u tom projektu, ali Slovenac je napravio potpuno izmišljeni film kao na History kanal. I ljudi to veruju da je to tako, jer je to tako vešto napravljeno. Pa evo da vam kao ljudi veruju u James Bonda. Mislim, veruju, jer kad ti ekranizuješ Mariću, kad ti daš sliku, slika, percepcija te slike ostavlja kod tebe stalno taj jedan trag. Jer to više ljudi veruju filmu nego dokumentima, nekim pričama. Sigurno da je tako. 100%. I ovo što tiče atomske bombe, ima baš naslov, se zove atomska bomba. Ima tu ovo opisano, ko je bio u Ljubljani, koja služba je strana radila tamo, čiji agenti su bili, koji su pratili, koji su pokušavali se infiltriraju u naše centre koji su mogli to da rade i da upoznaju naše atomske fizičare. Ima, piše u toj knjizi. Evo da te pitam nešto, evo, kad je izbio ratovce i sad, recimo, Unija je Beograd bio rad nekih misterioznih tipova, niti znaš čime se bave, te pričali, svi su trgovali crvenom živo. Te, ne znam, kriminalci, te, ne znam, intelektualci, te političari, svi crvena živa. Šta je to crvena živa? To su u Rusiji kupovali, prodavali, preprodavali. Centar, berza te crvene žive bio u hotelu Majestic. I svi su tamo to preprodavali. Šta je to crvena živa? Gledaj, većina crvena... Zašta to služi? Ja nisam osposobljen da mogu da govorim tehnički o tome i naučno. Ne, nego šta je? Ali mogu da kažem, gledaj... Detonator. Je to detonator? Crvena živa je detonator. Da, i ovaj, zato je Gaddafi... Za te velike... I on je trebao, njega je interesovao da li oni mogu to. I to su te zemlje koje su izuzetno bogate, a uvijek su bile potčinjene. Koje su pokušale na bilo koji način da se odbrane time, ali nikad nisu uspjevale. Plaćali su sve, nikad nisu adekvatan odgovor dobijali. Da ti odgovorim za crvenu živu. To je bilo mešetarenje. Znači, 99% je bilo mešetarije. Ne, to su bili razni prevaranti koji su pokušali nekog da navuku na to. Kao što su radili naftu, dođe sada i kaže, ja imam tanker, evo ga na pučini, toliko i toliko para, obezbijedit ću ti po nekoj enormno niskoj cijeni, daći ću mi 200.000 akontacije. Sve se svodi na akontaciju, dok te ne prevali. Tanker ne postoji, možda postoji neki prazak. Ali 200.000 postoji. Ali 200.000 postoji. A naš koji je najveći izvoznik crvene žive u to vreme bio on ovde, mislim, Gvineja Konakri. I ti znaš jednu čoveka koji je to donosio ovde, zvali smo ga Žika Šumadinac, a pravo je mu Mamadu Džanđalo. I on je tu upravo ovo što... Iz Gvineje. Iz Gvineje, Gvineja Konakri, znači i Francuska Gvineja, on je donosio tu ovako nekim i prodavao ovako raznim ljudima. Tako da je bio glavni za to. Svi su to tražili, očigodno da je to bilo potrebno u tom vremenu rata. Jako tražili. Pa jeste, da ti kažem, bili su mnogi ljudi u problemu, Mariću. I onda dolaze ljudi, ako je neko bolestan, i oni pitaju čega je bolestan. I onda se javljaju stotinu travara da mu riješe to. To isto tako sa crvenom živom. Znaju da i svi traže, da mogu tu da... Ne, u toj crvenoj živi u jednom času bio spas Srbije. Ako nađemo crvenu živu, neće nam ništa moći ni Amerikanci, ni Englezi, ni Nemci, nikom, Hrvati, muslimani. Šaljemo poruku, imamo crvenu živu, sljedeće bomba. Mislim, i gađat ćemo i Pariz, i London, i New York, šta god treba. A gledaj ovu stvar, isto sada su projektovali ovu priču da smo mi dobili S-300
te godine, da ga Slobo nije dozvolio da uđe, da su nam poslali 45 kamiona koji su zaustavljeni. Sad su napravili priču kompletu koju su napravljeni u Mađarskoj. Naši kao ona isto da... Dobra, ali bila je priča i da su Rusi dozvolili S-300 da kupi Hrvatska, da ne bi Srbi gađali ovu i Zagreb. Ne, kupila je od Ukrajine. Oni su dobili, stvarno su, mi nismo. I posle su Hrvati preprodali Iranu. Amerikancima su dali. Amerikancima su dali to jer je bio nekompletan. Znači, bio je... Govori se da je Ivo Sanader pao zbog trgovine sa S-300. Pa dobro, oni su kasnije dobili na poklon neke avione. Sada ne ulazim, ne znamo sve te ugovore, ali su oni sigurno to poklonili, taj nekompletan S-300 Amerikancima, razumiješ? I ovo je smiješno. Kažu, zaustavljen je konvoj zbog 4 kamiona nafte. Sad nama u 45 kamiona nama šalju Rusi naftu. A niko ne zna da je potrebno 29 kamiona za S-300 koji obslužuju taj S-300. Pa treba godinu dana da ih obuče da mogu da koriste taj S-300. Pa moraju da budu dodatne, ja ih zovem baterije primitivno, znači odbrana tog S-300 da može da funkcioniše. I tako to su neke priče, mi bi mogli da ta emisija traje do večeras o svemu. Jel' tako posebno, gospodin Mić? Evo, sad ovoliko... Sme još da pričam? Samo još malo. Može. Neću vas zamarati. Hoću samo da najavim moju promociju ove knjige koja je 21. utorak u 18:00 u hotelu Palace u Beogradu. I radi uspeha promocije bit ćete svi pohapšeni na licu mesta kao strani špioni. Čekaj, bit će to bio najveća reklama. Idemo, rizikovat ćemo. Da, još da hapse na promociju. Neće, dođite. Slobodno, ko dođe može i da izađe. Može mu se desiti da izađe. Može da uđe, ali ne znamo da li će da izađe. Ne znamo da li će da izađe, ne znamo, nije sigurno. Ne smijem garantiti. Avanture rizikovat ćemo, hvala puno. Idemo na reklamu. Hvala na prijemu.